Evo ovde nalazim se u manastiru Tresje, kod Sopota i Mladenovca. Bili smo na svetoj liturgiji nas nekoliko stopanjaca i evo ja sam rešio, pošto odavno planiram da dođem u ovaj manastir, da malo snimimo to i da kažem neku reč. Bili smo na svetoj liturgiji igumenovog manastira, držao službu. Lepo govorio, propovedao. Evo, neke lepe dunje ovde, ovamo je parking prostor. A ima i ovde gore jedan veliki parking. Ovo je manastirska prodavnica. Eto, samo da zabeležimo da je jedna uspomena ovde, barem za mene, a i oni koji budu voleli neka dođu da vide, ipak je ovo velika srpska svetinja. Narod je bio, puna crkva je bila unutra, ljudi neki su se pričestili i tako. Hor je izuzetno lepo pevao, a primetio sam da skoro svi u crkvi pevaju koji su bili, a crkva je bila puna. Eto tako. Još jedan pozdrav iz manastira Tresije.